Dragi ljudi, dobar dan i dobrodošli u još jednu epizodu Lili Junior podcasta. Uvek na početku volim da vas podsjetim da možete kliknete na link ispod epizode gde možete da se informišete o celom Lili Loyalty Junior programu. Danas zaista imam čast i zadovoljstvo da vam najavim mog sjajnog gosta. U pitanju je Ivan Milovanović, dečiji pedijatar i dečiji gastroenterolog, o kojem sam čula samo reči hvale od njegovih kolega, a morate da... nekako da priznate da to nije mala stvar i još veće hvale od njegovih malih pacijenata i njihovih roditelja i mislim da je to baš ne samo to razlog, on je inače sjajan govornik i uverit ćete se sami kada počnemo ovaj razgovor, zaista je veliki razlog da bude danas sa nama ovde. Dragi Ivane, dobar dan, dobro mi došli, hvala vam puno što ste ovde. Hvala vam što ste mi tako brzo odgovarali na poruke, što smo se sve brzo dogovorili i što ste takvi kakvi ste. Hvala vam prvo na ovoj najavi, ovo je divna najava. Nisam znao da sam takav. Da, takvi ste. Dobro, nisam znao da sam takav. A sa druge strane, kada su ljudi onako komunikativni i kada znaju šta hoće, lako je dogovoriti se s njima, to nije problem. Da, mnogo hvala, vi ste i tata i to volimo da kažemo. Kako je ovo roditeljski podcast, nekako nam je stvarno važno i sjajno da bude i tata ili mama preko puta nas, jer tu uvek možemo da se dotaknemo. To je vrlo bitno, pogotovo u našem postupku, odnosno kod nas koji se bavimo zdravljem dece. To je vrlo bitno da uvek imate taj neki roditeljsku priču, jer morate to da znate da prepoznate i u tom nekom radu sa decom, odnosno u tom lečenju, morate da imate tu neku roditeljsku priču i da sebe malo nekad iskontrolišete i malo razmislite i tako dalje. Da, to je zaista važno i vama naravno i svim vašim kolegama je jedan veći plus. Apsolutno. Upravo u tom radu. Ja bih hvala da počnemo ono što verovatno ne znaju vaši pacijenti o vama. Ne verujem da stignete da pričate o svemu. Vi nam dolazite iz Tiršove i svi znamo kolike su nažalost gužve u našim bolnicama i koja je koncentracija malih pacijenata i negde mi stvarno uvek bude žao vas lekara koliko imate posla i koliko dajete sve od sebe, ali negde se svi zaista nadamo da će to biti bolje. Pa, svi se mi nadamo, ali dobro, posao je takav kakav jeste, ne možete vi da birate, mislim, niko tamo nije došao zato što je besan ili zato što nema šta da radi, nego sigurno ima neku svoju muku i u stvari je najteže kada ljudi stvarno dođu, imaju neku ozbiljnu muku i vi trebate da na neki način ne da im pomognete, prvo morate da im priđete kao čovek, a potom da nađete neko rešenje i da im pomognete i to zna nekada bude nezgodno i zbog toga što problemi neka znaju da budu komplikovani, a i zna da bude nezgodno zbog činjenice da vi nemate baš mnogo vremena. Svi su oni došli i svako želi neko svoje vreme, a vreme je ipak ograničen resurs, tako da to je onda malo problematično. Ali dobro, snalazimo se kako možemo, snalazimo se i trudimo se da najbolje što možemo uradimo neke stvari. Neka nam roditelji ne zamere nekada, znate i vi sami teško je raditi sa ljudima, imate različite ljude, drugo, kada deca uvek dođu ili sa jednim ili sa dva roditelja i to bude nekad gužva, mislim, kada pacijenti idu kod adultnih lekara, kod adultnih gastroenterologa, ode samo jedan pacijent, ali vi ovde svako dete dođe ili sa jednim ili sa dva roditelja i zato se prave tolike gužve. A s druge strane, vi samo da kažete dobar dan nekome toliko puta, a ne da još morate detaljno da popričate, pa da pregledate, pa da uradite neku dijagnostiku, da vidite da li je to nešto ozbiljno ili nije baš preterano ozbiljno, da li je nešto zabrinjavajuće ili ne, to ipak zahtjeva dosta vremena, tako da, ali dobro. Da, zato je to taj najodgovorniji posao, ali počeli ste odgovor tako što ste rekli da jesu gužve, ali vi treba svakom da priđete prvo kao čovek i zato je ova najava bila takva kako jeste. Ali dobro, ali morate, mislim, pazite, svi smo mi ljudi i nemate osobe koja nekad u životu nije bila bolesna, znate, i imate onu izreku da, kako se zove, zdrav čovjek ima 1000 želja, bolestan samo jednu da ozdravi i morate tako malo da gledate, mislim, ne možete stalno, ali morate to da gledate, jer svako je nekad bio u nekom trenutku života bio pacijent nekome. I onda morate da znate da je to vrlo bitna stvar, da morate da se stavite u tuđe cipele za mnoge stvari. A pogotovo kod dece je to vrlo specifično, jer znate, deca nekad i ne znaju da su oni to došli zbog nečega da se uradi nešto kako treba i onda to trebate malo, pogotovo ako se radi o bebama, ako se radi o odojčadi, to je tek komplikovana priča.
Ali s druge strane morate i deci da priđete najbolje što možete, morate malo i da se šalite, morate da vidite, drugo oni kad vide beli mantil, znate, to je onaj strah od belog mantila. Plaše se i roditelji, a kamoli deca. Tako da, i to je sve malo, i onda to zahteva malo i vreme, znate, opet kažem, kad odete kod adulta, vi krenete, pričate, onda neko kaže svoje simptome, sve lepo, jasno i tako dalje, a kod dece je to vrlo često problematično, oni ne mogu to da verbalizuju. Često ni roditelji ne mogu to da verbalizuju. I oni baš nisu, nije da nisu upućeni, nego ne mogu baš da vam kažu određeno, nisu ni sigurni i tako dalje. I to sad se zahteva opet vreme, zahteva i neki pristup. Drugo, treba to dete da pokaže neko poverenje, da vam kaže šta mu fali. Pogotovo kod adolescenata, znate, njima ništa ne fali. Sve je okej, sve je to, a u stvari nekad nije okej. Tako da sve to su neke socijalne veštine koje vi morate da imate pored medicinskog nekog znanja. Tako da posao nije baš jednostavan, ali je definitivno vrlo interesantan i vrlo izazovan. Da, u to sam sigurna i vola bih, kao što sam rekla, da vas pitam, kad smo kod dece i detinjstva, vola bih samo malo da se osvrnemo na vaše detinjstvo i šta je to što vam prvo padne na pamet kada pomislite na svoje detinjstvo? Gde ste vi odrastali, u kom gradu? Ja sam inače Kragujevčanin, i ja sam došao na studiju u Beograd i odrastao sam u Kragujevcu, odrastao sam u porodici, imam brata jednog, mama, tata i tu su bili i baka i deka jedno vreme. I prva stvar koja me onako nekako mi je na pameti, ajde kad tako kažete, za detinjstvo, to je neka bezbrižnost, ali mislim da je to manje više kod svih nas, da te neke lepe, bezbrižne neke stvari nas uvek vezuju za naše detinjstvo. Koje su to, doktore, godine? Pa eto, ja sam, znači, to su neke 80. godine, eto. A to je u stvari neki, možda i najbolji neki period koji je bio u taj bivšoj SFRJ, to sam satela da kažem, da. Ali onda kreću i 90. Mada i 90. Znate, kad ste u detinjstvu i te 90. nisu toliko strašne, čak su vrlo lepe, jer se vi sećate lepih stvari. Pa i te neke hiperinflacije i tih nekih restrikcija i svega živog, ali deca znaju da u svemu nađu neki smisao lepi, da se zabave i da se igraju i tako dalje. Tako da meni je tamo bilo lepo, ja mogu da kažem da sam imao vrlo lepo detinjstvo i vrlo bezbrižno detinjstvo. Tako da, znate, standardna osnovna škola, pa posle srednja škola, pa gimnazija, pa fakultet i tako dalje, ona standardna priča. Ali ono što, odnosno kad gledam sad i moje dete i kad gledam njene neke vršnjake, mi smo mnogo više vremena provodili napolju nego oni, to je definitivno. Znači, i u srednjoj i osnovnoj školi mi smo se non stop nešto igrali napolju. Šta god to bilo. Od sporta preko igre i tako dalje, dosta smo vremena, mnogo više nego danas provodili napolju, što mislim da je onako jedan veliki plus, eto. A da li u tom periodu kada ste bili dete, možda te godine u Kragujevcu, da li ste tada znali da ćete se baviti, da će biti čika doktor, ste se igrali da ste doktor kada ste bili mali, jel da? Nije to bilo tako, nije to bilo tako. Ja sam se negde otprilike pri kraju srednje škole odlučio za medicinu. Ja sam završio te prirodno-matematički smer gimnazije, gde je bilo dosta i matematike i fizike, ali Bog bi bilo dosta i hemije i biologije. I poprilično je fina škola bila, imali smo odlične profesore. Ali ja sam neko video da mi hemija i biologija onako su mi više ležele, mislim, u smislu, bile su mi interesantnije. Čak je bilo neke priče da li ćemo upisati hemiju kao fakultet, ali neko mi se više me zanimala ta primenjena priča. Tako da, ja sam inače kad sam upisio fakultet mislio da ću biti psihijatar. To mi je bilo onako full. To mi je bilo odlično, interesantno i tako dalje. Ali posle dok sam studirao, sam promenio mišljenje i više su mi se sviđale te neke internističke grane, medicine, pedijatrija, interna medicina i posle nekako sam završio na pedijatriji, ali generalno gastroenterologija kao jedan od delova medicine mi je definitivno bila uvek najinteresantnija. Da, da li se sećate možda trenutka baš, šta je bilo taj prelomni trenutak kada ste otišli baš na gastroenterologiju? Bilo je kad sam došao na specijalizaciju, znate. I kad sam došao na specijalizaciju, vi onda morate da kružite kroz različita odeljenja i kroz različite specijalnosti i da se upoznate sa svim tim. I ja sam došao na gastroenterologiju i ono što mi je bilo potpuno upečatljivo, to je da je gastroenterologija, s obzirom na te tehničke mogućnosti koje ima, odnosno endoskopiju, jedna od retkih tih internističkih grana gde vi vidite ono što lečite. Odnosno, vi vidite taj poremećaj i vi ga lečite. Tu privilegiju obično imaju samo hirurzi.
A kroz gastroenterologiju, odnosno kroz te endoskopije, što gastroskopije, što kolonoskopije i tako te neke interventne procedure, vi možete da vidite taj problem. I to je onako velika privilegija. Vi ne morate indirektno, jer vi imate mnoge dijagnostičke metode gde vi indirektno možete da odredite neke stvari, bilo kroz analize krvi, biohemijske, krvna slika, neke analize, specifične analize krvi, kroz ultrazvuk i te radiološke metode, ali vi vidite ono što lečite. I to je baš onako veliki plus. Tako da, to me onako baš privuklo u čitavoj toj priči. Jer tu ima malo i te interventne priče, ima dosta manuelnih veština koje morate da znate, ali imate i tu neku internističku priču koja podrazumeva dosta zaključivanja, taj neki istraživački posao i tako dalje. Tako da u stvari to po meni najbolja kombinacija ta dva sveta. I koliko godina se vi već bavite svojim poslom? Pa ja sam trenutno, evo sad već skoro 11 godina specijalista, pre toga sam, jer moj put je bio malo čudan, ja sam posle završenog fakulteta bio dugo isto u istraživanju, u nauci, na patofiziologiji, tamo doktorirao, tamo magistrirao, onda otišao na specijalizaciju, pa bio na specijalizaciji, pa završio i ostao sam u Tiršovoj da radim kao gastroenterolog. I sada kada bismo vas vratili na fakultet i nakon ovih ovoliko godina, da li biste opet izabrali gastroenterologiju? Da, apsolutno. Ja sam potpuno zadovoljan sa tim što radim i potpuno sam zadovoljan sa životom koji vodim, tako da nemam ja tu nekih problema. Definitivno moje, na fakultetu su mi bile onako velike ljubavi gastroenterologija i kardiologija, ali nekako se gastroenterologija više isprofilisala, eto. Kasnije. Tako da, sjajno. I volim bih da počnemo sa bebama. Dobro. Nekako uvek od beba nam sve, moramo, da. sve i svi smo nekad kreće. Bili bebe, tako da. Je. Taj refluks nas, doktore, toliko muči kod beba. Znam da su to stvarno, imali smo neke teme, sjećam se na blogovima, zvali smo beba bljudsko i tako, ne znam, mame nekako malo da se našale u celoj toj muci. Zašto dolazi do tog refluksa? Pa, i kako mi možemo da malo pomognemo? Pazite ovako, refluks je u principu jedna prirodna stvar. I ja znam da makoliko to deluje nekad frustrirajuće roditeljima, prva stvar koju roditelji moraju da znaju da se beba ne rađa kao odrastao čovek. I funkcije deteta pri rođenju nisu iste kao i kasnije u životu. Znači, ona mora da sazri. I refluks je u stvari jedna od stvari koja je posledica tog nezrelog gastrointestinalnog trakta, odnosno on se poboljšava kako se beba zri, odnosno kako beba raste. Pazite ovako, vrlo prosta stvar i to stvarno roditeljima ja vrlo često kažem. Zamislite dete koji je, na primjer, uzrasta 2 meseca ili 3 meseca, koje je većinom u horizontalnom položaju, da je najveći deo dana, koja ima, novorođenče ima 7 puta brži metabolizam od odraslog čoveka i mora da se hrani na 2 do 3 sata, zato se hrani na 2 do 3 sata. S obzirom da ima nezrela creva, može da se hrani samo mlekom, jer samo to creva mogu da vare, a mleko je tečno. I proporcionalna količina koju mleka dobija dete, znači dete dobija količinu mleka proporcionalno svojoj težini u toku tog dana, koliko bi, na primjer, jedan čovek od 70 kg dnevno treba da popije 10 litara tečnosti. Pa čekajte, zamislite vi da pijete 10 litara tečnosti i da ležite po cijel dan, hoćete da bljuckate? Pa naravno da ćete bljuckati. Ja to obično kažem roditeljima. I onda njima posle bude malo jasnija čitava ta priča. Druga stvar je taj nezreli ventil između, taj mišić, ali ja kažem prosto ventil između jednjaka i želuca, koji sprečava to vraćanje sadržaja iz jednjaka u želudac, koji postaje zreliji kako beba raste. I druga stvar je, beba kasnije kada krene od 4. meseca da jede kašastu hranu, ona je gušća mnogo i manje se vraća. I drugo, beba počne polako da se vertikalizuje, počne da sedi i to je sve lakše. I to je takozvani fiziološki refluks. I on je potpuno normalan i potpuno uobičajen i često se može samo sa malo smanjivanjem obroka u čestalijima, manjim obrocima, tom nekim pozicioniranjem, eventualno promenom strukture mleka, ako je, kako se zove, formula u pitanju, on se može tako rešiti. Vrlo je bitno, ali imate i patološki refluks. I roditelji u stvari treba da dođu kod doktora, ali to i pedijatri u domovima zdravlja znaju razlik među patološkog i fiziološkog refluksa. Patološki refluks je stvar za gastroenterologa, fiziološki refluks nije, jer fiziološki će proći. A patološki neće proći, bit će sve gori i gori. A koji su to neki simptomi i znaci koji vam ukazuju da dete ima patološki refluks? Prvo, kada beba ne napreduje. Znači, beba bljucka, ali beba ne napreduje.
Čak i ako jede često, ali ne napreduje, to je vrlo ozbiljna stvar. Druga stvar, kada ozbiljno povraća, ne kada bljucka, nego kada povraća u mlazu. Kada u povraćenom sadržaju ima krvi, kada ima krvi u stolici, kada je beba izrazito nezadovoljna, ne može da spava, čak povraća i noću kada se hrani, kada ima neke ozbiljne kožne promene u svetu. To su već neke stvari, kada ima respiratorne tegobe, kada se često zagrcnjava i tako dalje, kada ima onaj stridor, mi to kažemo kao da hrče ili tako nešto. To su već sve neke stvari koje mogu da nam ukazuju da se radi o patološkom refluksu i da tu treba napraviti pregled gastroenterologa da se vidi definitivno šta se dešava. Zato što to su neke stvari koje, znači vi faktički od svih tih simptoma i znakova treba da izaberete one koji su alarmantni i da takvu decu faktički pregledate i dalje, kako se zove, sva sreća mali je broj te dece. Mali je, mnogo je veći broj, skoro 80 pa i do 90% dece imaju fiziološki refluks. Ali definitivno ima i ova druga grupa dece i znači ja se nadam da sad ovim nekim karakterističkim stvarima koje sam sad objasnio bi roditelji kada tako nešto primete trebali da potraže pomoć. Ne, apsolutno ste bili jasni i ovo je stvarno bilo vrlo, vrlo od pomoći, ali ja gledam prvo doktore, moja deca nisu imala refluks, ali je moja majka sa mnom pričala da sam ja stalno tako bljuckala, ona je žena mene dojila i kaže ja sad tebe podojim, ti bljucneš i ja sam u toliko lošem osjećanju jer ja više nemam mleka, ja mislim da si ti sad gladna jer si sve bljucnula. Da, ali ako beba ne napreduje, onda nije gladna. Apsolutno. Odnosno, ako beba napreduje, ona nije gladna. Odnosno, ako ne napreduje, onda je to već ozbiljna priča. Zato kažem, postoje neki objektivni parametri. Jer pazite, vi možete da bljuckate, ali ako super napredujete, pa to više ode dole u creva, u tanka, nego što ide napolje. To je neki višak, Tačno, to je neki višak. Zato što nekad bebe budu halapljive. Kažem vam, zavisi dosta i do bebe. A drugo, i taj mišić se onako razvija sa vremenom i on postane funkcionalan negde 4. 5. mesec i tad taj fiziološki refluks nestaje. A patološki će da nastavi i dalje. Okay. To je poenta priče. I to vreme je isto vrlo bitno. Tako da ako vam dođe dete koji ima 6 meseci koje ozbiljno povraća ima refluks, to nije fiziološki refluks. On je treba već da nestane. To je poenta priče. Ok, sve jasno ko refluksa, hvala vam mnogo. Dobro. Ali malo pa ste pomenuli krv u stolici. Da. I to nam se često dešava kod beba. Sad pazite, ja često i kad sa studentima pričam, nije isto kada dete koje, na primjer, ima 5 meseci ima krv u stolici ili kada dete od 5 godina ima krv u stolici ili kada adolescent od 15 godina ima krv u stolici. Diferencijalna dijagnoza je potpuno različita. I to je ono što je u pedijatriji vrlo bitno, taj uzrast. Znate, kod odraslih je to manje više isto. Da li imali krv u stolici sa 45 ili 65 ili 75, isto je. U pedijatriji nije isto. Kod beba, ako je beba dobrog opšteg stanja, ako je beba zadovoljna, ako beba lepo napreduje, opet se vraćamo na to napredovanje, ako beba lepo jede, nema nekih drugih čestih respiratornih simptoma, končići krvi u stolici ili tačkice krvi, inače generalno normalnoj stolici, mogu da budu pokazatelji alergije na proteine kravljeg mleka. I to je taj takozvani kasni tip. Ali ako vi imate krv u stolici, a beba je anemična, beba ozbiljno povraća, ne napreduje, to već možda bude nešto drugo. To nije već alergija i tu treba definitivno što pre da se jave kod doktora, odnosno kod nadležnog pedijatra ili čak kod hirurga, jer najčešći uzroci te ozbiljne količine krvi u stolici budu hiruški problemi u crevima. Tako da, opet, dosta zavisi od toga kako beba izgleda. Znate. Da, opšte stanje bebe. Opšte stanje deteta je vrlo bitno. Tako da roditelji ne bi trebalo baš da se plaše same krvi, trebali bi da posmatraju više svoje dete. I ja često roditeljima kažem, i sad, znate, roditelji često pričaju pa ne znaju da li bi mogli da kažu ovako ili onako, ali poenta je, nema tu sada pogrešnih reči. Oni najbolje znaju svoje dete. Znate, majka i otac su stalno pored svog deteta i ako vide da nešto nije kako treba, oni treba da se jave kod lekara. To je poenta priče. Apsolutno. Razumete? I sad ja obično kažem roditeljima, nema tačnog i netačnog odgovora. Ja vas pitam, ali vi meni kažete vaš utisak. Jer ja sad vidim vaše dete, a vi ga vidite svakog trenutka tokom čitavog dana. I vi možete bolje da date procenu nego ja. Jasno. I moram sad da vas pitam, vrlo ste važnu stvar rekli što buni nas roditelja, a to su ti končići krvi. Ja sam imala tu situaciju sa svojom devojčicom. Isto su mi doktori odmah rekli da to je verovatno intolerancija na proteine kravljeg mleka, ali negde danas odmah mi govore, to je intolerancija na laktozu. Ne, pazite to ovako. Nije isto. Nije isto. Znači, pazite ovako, ajmo da budemo vrlo precizni.
vi možete da budete intolerantni na ugljene hidrate ili alergični na proteine. Vi ne možete da budete intolerantni na proteine. Zašto? Intolerancija podrazumeva da vaši enzimi nešto ne rade baš kako treba. Obično je to najčešći primer, ta intolerancija na laktozu. To znači da ili imate smanjenu aktivnost enzima koji vari laktozu, a on se zove laktaza, ili ga nemate uopšte. A kad imate alergiju, vi imate antitela na neki protein. Tako da, to su potpuno dve različite stvari. Intolerancija na laktozu je da vi ne možete da varite ugljeni hidrat, glavni ugljeni hidrat mleka, a to je laktoza. Ne možete da ga varite. I to je enzimska priča, jer vaš enzim ili ga nemate dovoljno, ili ne radi baš kako treba, ili ne radi dovoljno koliko treba da radi. A ako govorimo o alergiji, i on obično, ta intolerancija na laktozu ne daje krv u stolici, da znate. Obično nema tu krvi u stolici. Obično to budu neke prolivaste stolice, malo praskave, sa dosta gasova. Nekad budi taj perianalni ojed zato što je pH stolice kod intolerancije na laktozu kiseo, odnosno ispod 7. I onda ta kiselina malo nagriza kožu i imate taj perianalni ojed. Kod alergije na proteine kravljeg mleka, vi imate dva tipa alergije. Imate rani tip kada popiju mleko i osuju se, dobiju koprivnjaču. I imate kasni tip koji se karakteriše obično bolovima u trbuhu i prolivastim stolicama i pojavom krvi u stolici. To je alergija. Vama je problem u proteinu kravljeg mleka, a kod intolerancije na laktozu je problem u ugljenom hidratu mleka. Tako da zato vi kod alergije na proteine kravljeg mleka dajemo te neke specijalne formule gde su ti proteini razbijeni ili mamu stavimo na dijetu. Da, to sam bila ja. Jer ja dojim devojčicu, a onda nisam unosila 3 meseca. Mleko i mlečne proizvode i tako dalje. Jer pazite, onda mamu stavimo na dijetu i u najvećem broju slučajeva to bude potpuno okej. I kod nas je to bilo, da. Tako da to nije razlog za prekidanje dojenja, to uopšte nije, znači definitivno. Jer dojenje je mnogo nešto više od hranjenja deteta, to je poenta priče. Tako da hoću da kažem, znači jedna intolerancija, znači ne možete da budete intolerantni na proteine, vi možete da budete intolerantni na ugljene hidrate, a alergični na proteine. To je poenta priče. Tako da vi, kada ste intolerantni na laktozu, vi možete da pijete mleko, ali mleko bez laktoze. Jasno. Znači, nije tu sad problem u proteinima mleka, nego samo uzmete ono mleko koje nema laktozu. I to je poenta priče. I da li sad ja dok treba da vodim računa u budućnosti, s obzirom ona je sad već velika, ima 2 godine, jede ona mlečno, ali nisam nikada primetila ništa. Pazite ovako, najvećim broju slučajeva alergija na proteine kravljeg mleka nestaje sa vremenom. Najveći broj dece već sa godinu dana postane tolerantno na proteine kravljeg mleka. Skoro 80-90% do 2. godine. Skoro svi do 5. godine. Tako da generalno retko kada se dešava da deca budu baš alergična na proteine kravljeg mleka u dužom vremenskom periodu. Tako da vi možete da očekujete da će vaše dete početi da toleriše proteine kravljeg mleka u nekoj budućnosti definitivno. Ali hoću da kažem, trenutak koji je zavisi od deteta do deteta. Da li to znači onda da to njoj zapravo ne prija, da bi možda u životu trebalo da to izbegava ili... Ne mora da znači ništa, to ne mora, definitivno. Znači, ako je neko bio alergičan na proteine kravljeg mleka u detinjstvu, ne mora da znači da kasnije u životu treba da izbegava proteine kravljeg mleka. Ako želi, može, ali ne mora. To nije povezano. Jer uglavnom majke pričaju, ako je tad dete odreagovalo, da li možda treba sad da mu to skroz ukine, možda nešto... Ne, tada pojenta čitave priče u tom nekom odgojničkom periodu, obično mi pravimo te neke testove sa godinu dana. Ako su rani ti tipovi alergije, rade se ona antitijela ili kožne probe. Ako je taj kasni tip alergije, mi postepeno uvodimo nešto što se zove prvo pečeno mleko. Znači, termički obrađeno mleko na 250 stepeni u nekim jelima, koji su pečena u pećnici, na primjer neke gibanice ili neki mafini ili tako nešto, pa onda potom uvodimo polako mlečne proizvode, pa tek na kraju mleko. Da vidimo da li dete postalo tolerantno. Ok, sjajni savjeti. Moram samo da se osvrnem na ovo što ste rekli, što stvarno retko čujemo od naših zdravstvenih radnika, a to je da ste rekli da dojenje nije zapravo samo hrana. Ne, apsolutno to nije hrana. Vi ako ste dojeli, vi to znate. To svaka majka koja je dojela to zna. To je jedno uspostavljanje jednog emocionalnog odnosa između majke i deteta. Drugo, vi dojenjem ne dajete vašem detetu samo hranu, vi mu dajete antitela, vi ga štitite od bakterija, vi mu dajete antimikrobne proteine, vi mu dajete vitamine, vi mu dajete probiotike, vi mu dajete prebiotike, a to su jedinjenja koja hrane dobre probiotike. Tako da vi u stvari kompletno štitite vaše dete.
Pogotovo što u tim prvim mesecima života imunitet deteta je nerazvijen. I priroda je tako i napravila da ga majčino dete, odnosno majčino mleko, štiti od svih infekcija. A da ne pričamo o toj socijalnoj komponenti dojenja. Tako da to definitivno nije samo hrana. I zato se i preporučuje dojenje. Dok god može i kad može. Eto. Mada neki preporuke Svetske zdravstvene organizacije su dojenje do nekih godinu, pa čak i 2 dana, ali mi kažemo koliko možete, mislim, definitivno, što duže to bolje. Eto, to je poenta priče. Ja sam, doktore, prvo dete dojela 3 godine i sada devojčicu dojim... To definitivno nije uobičajeno za srpske prilike. Jeste, sad devojčicu 2 godine i 3 meseca. I pravo da vam kažem, nisam se susretala sa mnogo zdravstvenih radnika koji su me u tome podržali. Pa čekajte, pazite, ako to odgovara, još jedna stvar, posle tih godinu dana kada dojete dete, morate da shvatite da to mleko koje vi dajete detetu više nije toliko bitno. Jer postaje neka druga hrana bitnija za rast i razvoj vašeg deteta. Sad, posle tih godinu dana je taj neki socijalni moment više bitan nego to mleko. Što ste rekli. To je poenta priče. Ali opet kažem, to je vrlo individualna stvar. Ako mama želi i ako može, da, ali ako ne može i ne želi, su već druga priča. Apsolutno. Nego prosto samo neka podrška, jer majke koje ne doje su kritikovane, majke koje dugo doje su kritikovane, šta god radile. Mi možemo kritikujemo sve zbog svega. Apsolutno. Narod nikad udovoljiti. Mislim, možete da kritikujete, ali ajte da probamo, zašto je to vrlo individualna stvar. Tako je. Razumete? Neko se ne osjeća sigurnim. Još jedna stvar, na dojenju trebalo insistirati makar u tih prvih mesec dana, zato što zrelo majčino mleko je tek sa mesec dana. To vi sad par nedelja posle porođaja, pa to ide, pa to ne ide, pa beba ne uhvati kako treba, pa tako. Tu treba biti malo strpljiv. Samo treba malo dati šansu i detetu i majci i u najvećem broju slučajeva to bude okej. Ali naravno ima i slučajeva kada to nije moguće i tu definitivno ne treba insistirati. Tako je i hvala vam i na ovoj pored podršci, a ne samo iz ugla pedijatra. I sad kako smo pričali o stolici, da se još malo zadržimo kod te bebeće stolice, da pomenemo te glistice. Dobro, dešava se to, to roditelji isto deluje poprilično traumatično kada vide. Jeste, beli končić koji se pomera. Jasno, neverovatno. I na teme. Da li gore, da li krv, da li glistice, da li... Jasno. Ja kad sam govorio o krvlju, govorio sam prvenstveno o krvi kod odojčeta. Kod većeg deteta, krv obično u stolici je posledica tvrde stolice. I to bude nekad posledica onih fisurica, odnosno ranica na guzi koje se javljaju, tako da roditelji ni tu ne bi trebalo mnogo da paniče. Jednostavno, najčešće je to posledica opstipacije ili ti zatvora. A sa druge strane, pojava tih nekih crvića u stolici, pazite, nekad roditelji vide, nekad ne vide. Nekad morate da uradite analizu bilo koprokulture i analize stolice na parazite ili onaj perianalni otisak, ima i toga, kada tražite taj jajašca. Ali hoću da kažem, tih crvića nije baš da nema. Nije to baš neki relikt prošlosti, što mi mislimo kao vaške i tako. Toga svega ima i danas. Ali to nije ništa strašno. Vi dobijete taj antiparazitni lek koji obično pijete 3 dana. To pije cijela porodica. Da, generalno, ali ne bi bilo loše da i druga deca, ako ima druge dece, urade neke analize. A ovo pijete ga 3 dana, onda za 7 dana ga opet pijete 3 dana i u principu vi ste okej. To nije antibiotik, doktor. Pa to je antiparazitni lek. Aha, jer uglavnom pitaju roditelji, jer mi sad moramo da pijemo antibiotike. Pa to je antiparazitni lek. Mislim, antibiotik je jedan širi termin, a on može da bude antibakterijski lek ili antiparazitni lek. Tako da, u suštini to jeste antibiotik, ali to je antiparazitni lek. To je poenta priče. Ali to je relativno lako rešivo, da znate. I deca se češkaju, udaraju, je li tako, po peleni? Jeste, ima tu dosta, ima i bolova, nekad bude i tih prolivastih stolica, ali tegobe, vrlo su interesantno, tegobe često budu noću ili uveče. Zašto? Zašto se tad larve dele? Joj, grozno. Pa grozno, ali je interesantno, za dijagnostiku je vrlo interesantno i onda te neke noćne tegobe mogu vama da kažu da vas u toj nekoj dijagnostici uvedu u tu čitavu priču anamneze, pa da onda kažeš, to su možda paraziti. Ali kažem, to je relativno lako rešivo. Da li je moguće što kažete što je noć, zato što beba ima pelenu, pa je toplo, pa je tu vlažno? Pa ne, ali posledica su obično tih podele tih parazita koje obično idu noću. Koji idu noću. I to ide noću. Ali hoću da kažem, to je stvarno lako rešivo, tako da to stvarno nije neki ozbiljan problem. Nije neki veliki razlog za brigu. Dobro. I moram da se vratim samo kad ste rekli za stariju decu i za obstipaciju.
To često znamo da čujemo od roditelja. Sad, iz vašeg iskustva, da li je to stvar probave, hrane neadekvatne ili zna da bude neka emotivna ipak komponenta? Svega pomalo. Aha, okay. Svega pomalo, ali možda najmanje hrana, da znate. Iako roditelji često dođu pa kažu, joj, pa mi kuvamo svaki dan, pa on jede na kaši, kuva, a i dalje ima obstipaciju, tako. Pazite ovako, ta funkcionalna obstipacija, to je ta neki period od 2. godine do 5., 6., 7. godine, ona je najčešće posledica tog nekog razvoja deteta, nema neki konkretan organski uzrok. Opet kažem, govorimo o funkcionalnoj, koja je najčešće, funkcionalna znači da nema organskog oboljenja koji je u osnovi toga. To je poenta priče. Ona nema nekoj veze baš sa vrstom hrane, iako se roditelji trude, kažem, da ta ishrana bude što raznovrsnija, što više na kašiku i tako dalje. Ima nekad veze sa emocionalnom pričom, pogotovo u tom nekom periodu. Zašto? Zato što ako je dete nekada zabolelo prilikom defekacije kod tih tvrdih masa, onda će dete izbegavati defekaciju u buduće i pakovati te tvrde mase i dalje i onda svaki put kad izađu bit će sve tvrđe i tvrđe. Mm-hmm. I mi u stvari moramo da dodamo lek koji će razmekšati stolicu, da ono dete kad se napne da ga više ne boli. I to je u stvari ta neka... Mi moramo, ja to često roditeljima kažem, to je malo onako smešno, ali mi moramo da raskinemo tu patološku vezu između glave i guze. Odnosno da kada se kada se dete napne, da ne dođe više do bolova. Okay. I onda kad dete kad shvati da to više ne boli, onda više neće da se suzdržava. Mm-hmm. I primjena tih nekih laksativa kod dece, osmotskih pre svega laksativa i tih laksativa koji razmekšavaju stolicu je definitivno savjetovana kod dece. I to nisu laksativi koji izazivaju, svi me odmah pitaju da su to oni laksativi koji izazivaju zavisnost, da će moje dete biti zavisno od laksativa. Neće. Ti laksativi koji izazivaju zavisnost se ne daju kod dece. Okay. I još jedna stvar što najveći svetski stručnjaci za obstipaciju kažu, koliko ste dugo imali problema sa obstipacijom, duplo duže traje lečenje. Znači, nemojte misliti da ćete jednom ili 2 puta ili za 5 ili za 7 dana ili za 2 nedelje rešiti problem. Nećete ga rešiti. Možda ćete ga rešiti za taj period, ali kad prekinete terapiju će se ponovo vratiti problem. Okay. I onda ste vi sad u začaranom krugu. Tako da morate biti uporni, mora se malo pričati sa decom, mora se malo raditi sa decom i moraju se dati ti razmekšivači stolice. To jednostavno je neki, obično ih dajemo oko 3 meseca, da znate. Znači, to je neki standard lečenja. U kontinuitetu. A neke suve šljive, doktore, nešto? Pa da, ali pazite, generalno vi možete da date suve šljive, ali kod tih funkcionalnih obstipacija, kad vi imate problem 6 meseci, neće vam suve šljive pomoći. Ok. To da znate, to sigurno. Svi u nekom trenutku imaju obstipaciju, ali ta obstipacija traje 3 do 5 dana, nekad se javi posle enterokolitisa i tako dalje. I kad vama pomognu suve šljive, to je okej. Ali nekome ko ima problem 3 meseca ili 6 meseci, suve šljive mu neće pomoći, to da znate. I još jedna velika zabluda, to vrlo često kažem roditeljima, čak često pričam i kako se zove kolegama, je velike količine tečnosti ili tako nešto. Ne, normalne količine tečnosti. Jer uvek nešto roditelji misle puno vode. Čekajte, vi kad pijete veliku količinu tečnosti, vi piškite dosta, nećete dobiti proliv od toga. To hoću da kažem. Tako da, to je poenta priče. Znači, normalne količine tečnosti. To ne znači da vi treba da popijete pola čaše dnevno tečnosti i to je to. Ne, normalna količina tečnosti, ali nemojte decu nalivati tečnošću. Okay. I tu ne mislim samo na vodu, tu mislim na kompletnu tečnost koju deca uzimaju tokom dana. To ne podrazumeva samo vodu. Supa, čajevi, sokići neki, ceđeni, ovakvi, onakvi, mleko, jogurt i tako dalje. Sve to tečnost. Sve to tečnost. Tako da, hoću kažem, velike količine tečnosti, ne prevelike za uzrast, normalne količine tečnosti i normalna ishrana. A obstipacija kod beba, tu je uvek isto velika briga. 4-5 dana beba nije kakila. Da, ali tu je sad vrlo bitno da kažemo kako se beba hrani. Zašto? Zato što ako je beba na podojima, verujte mi, nekad i do 20 dana deca mogu da nemaju stolicu. Ako je beba okej, to je sve okej. Zato što frekvenca stolice kod beba zavisi, ako su samo na podojima, zavisi od količine nekih supstanci koje zovu prostaglandini u majčinom mleku. Tako da je okej ako beba ima 3-4 stolice ili 5 na dan, ako je raspoložena, a isto je okej da beba nema 5, 6, 7, 10 dana stolicu. Ako je raspoložena, to je okej.
To hoću da vam kažem. Opet pratimo na opšte stanje. Tačno, ali to važi za decu koje su na podojima. Za decu koje su na formulama, vi imate sad i formule protiv obstipacije. Imate i formule sa većim brojem vlakana, pa možete malo promeniti formulu i tako dalje. Drugo, često se dešava kad beba ima obstipaciju dok je samo na formuli, kad uvedete nemlečnu hranu da stolica bude mnogo bolje, jer ste uneli vlakna sa nemlečnom hranom. Nekad se dešava i obrnuto, da bebica ima dobru stolicu dok ne uvedete nemlečnu hranu, ali onda se zatvori kad uvedete nemlečnu hranu. Ali tu i sa tom nemlečnom hranom možete malo menjati i onda uticati na stolicu. Ali nekada morate i tu da dodate neke razmekšivače stolice, ali ne često, ne toliko često kao kod veće dece. Koliko dana možemo da tolerišemo optimalno mi kao roditelji pre pregleda? Pazite, pitanje je, čitave priče je da li beba ili već dete, pored obstipacije ima i povraćanje neko. Zašto? Zato što to onda može da govori da u prilogu da se začepila, da se postoji impakcija. I to je stvar koja definitivno mora da pogleda doktor. Ali, ako dete nema neke ozbiljnije tegobe, 3, 4, 5 dana nije neki veći problem, to hoću da kažem. A za decu koje su na podojima i duže. Ok. Eto. Ok. Nekako razmišljamo, beba koja je i na podoju ili na formuli, nekako pomislimo gde je sad to mleko stalo toliko. Da, to je sad pitanje apsorpcije, znate, neko se poprilično dobro apsorbuje, da znate. Zato ima neko i dobra kompletna hrana u tom nekom periodu života, to pre nego što uvedete nemlečnu hranu. Tako da se to se lepo apsorbuje. Da, gledala sam, doktor, neko istraživanje, sad ne znam da je to stvarno tako ili ne, da govore da bi ljudi preživeli na majčinom mleku bez ičega do 7. godine. Da, pazite, nisam znao. Zamislite tu informaciju, ja kažem... Da, vrlo interesantno. Da ništa drugo ne unose, da unose samo 7 godina. Da, ali vjerojatno bi imali malo, bili bi pothranjeni ili nema dovoljno proteina, to je pojent, jer vama trebaju kasnije proteini, to je vrlo bitno i trebaju vam masti. Znači, ishrana dece u tom najranijem uzrastu nemojte izbjegavati masti, to je vrlo bitno. Zašto? Zato što organ koji najviše raste u prve 2 godine je mozak, a 90 i nešto % mozga su masti. I zato vi morate detetu da date masti. To je poenta priče. Ne možete da logiku nemastne hrane zbog ateroskleroze koju mi odrasli treba da praktikujete kod dece, pogotovo u tom nekom najranijem uzrastu. Zato što bebe treba da rastu. Taj metabolizam je vrlo intenzivan. A masti daju najviše energije. A koje su to vrste masti, doktore? I zasićene i nezasićene masti. I jedne i druge masti ne treba izbjegavati, to hoću da kažem. Jer mi samo kažemo, to su takozvane dobre masti, nezasićene, polinezasićene masne kisline, to je sve tačno, ali bebama trebaju i zasićene masti. Jer zasićene masti je ono što je gradivna komponenta naših ćelija, prvenstveno ćelija mozga. Tu spada i puter, i maslinovo ulje, i jel tako? Sve. Kako hoću kažem, i svinjska mast. Jasno. Naravno, i svinjska mast. Ja često, pogotovo kad deca ne jedu neke velike količine hrane, ja kažem vrlo često, znači negde iznad 8. 9. meseca, spremite meso na svinjskoj masti, onda će biti jače, bit će kaloričnije i dajte detetu, slobodno. Tako da ne treba ni od toga bežati, to hoću da kažem. Da, ovo je stvarno sjajan savjet. Malo pre ste pomenuli probiotike i to nam je stvarno, doktor, velika tema. Ja mislim da ste vi naslušali o probioticima kao niko ni o čemu, verovatno. Eksplozija probiotika za njih 20 godina. Tako je. Svi treba da pijete probiotike i ujutru i uveče i kad god i ako treba i ako ne treba. I nekako sam htjela samo da porazgovaramo o deci. Da li treba davati probiotike preventivno? Da li samo uz antibiotike? Da li samo... kada postoji neki problem, tipa ako dete ima stomačni virus, koja je situacija sa probioticima? Pa, kao i za sve, zavisi prvo od uzrasta deteta, zavisi od samog deteta. Pazite ovako, probiotska flora se formira u tih nekih prvih 1000 dana, i tu neke prve 2 do 3 godine, ajde, do 2 godine. I još jedna stvar, kad vi lepo formirate tu probiotsku floru, kako god da je formirate, vi kasnije u životu možete promeniti samo 30% vaših probiotika, to da znate, 70% nikada nećete više promeniti. To je ono što ste vi dobili. A kad ih dobijate? Pa dobijate ih sa samim rođenjem. Carskim rezom bebe ne dobijaju uopšte bakterijsku floru majke, prvenstveno vaginalnu floru koju treba da dobiju. Oni dobiju floru sa kože, a to nije flora koju treba da dobiju. Zatim, da li je beba na podojima ili na formuli?
Zato što u majčinom mleku imate veliku količinu probiotika, dobrih probiotika koji su potrebni detetu. I imate, opet rekao sam već malo pre, imate prebiotike koji stimulišu razvoj dobrih probiotika. Tako da, da li ćete vi bebi davati probiotike zavisi od starta bebe, zavisi od njenog života, kako je ona došla na svet. Zatim, koju formulu je jela. Drugo, još jedne probiotike, vi unosite probiotike kad krenete sa nemlečnom hranom. Sad, pazite, nije za džabe što su naše babe, dede i prababe i pradedovi, oni su znali da treba preko zime jesti konzervisano povrće, jer ono je puno probiotika, kiseli kupus, kisele krastavce i tako dalje. I to nije samo kritično za nas, to je kritično za sve kako se zove civilizacije i narode, imate ih kod Korejanaca i kod Kineza, one kisele supe i tako dalje. Svi oni znaju da su probiotici vrlo bitni, jer probiotici nama ne samo da nam pomažu da varimo, oni uče naš imunni sistem, šta je dobro, šta je loše, jer dolaze u kontakt sa našim imunnim sistemom. Štite nas od loših bakterija, prave barijeru da ne dođu patogene bakterije. Tako da, hoću da kažem, zavisi od toga kako je prvo beba rođena, da li ćete davati profilaktički, odnosno preventivno probiotike ili ne. Zavisi od toga šta beba jede, da li na majčinom mleku ili na formuli. Imate sad dosta i formula sa probioticima, da znate. Imate formule specijalno formulisane za bebe sa carskim rezom. To je vrlo već jedno široko tržište koje vi već imate. Onda sa druge strane, da li ono što kažu svi svetski naučnici, odnosno neki konsenzus postoji u toj dečjoj gastroenterologiji, da su probiotici definitivno potrebni i bitni kod akutnih enterokolitisa i skraćuju to trajanje akutnih enterokolitisa, bilo da su virusni, bilo da su bakterijske prirode. I tu imaju posebne vrste probiotika koji se tada daju. I još jedna stvar, ne treba biti obazriv, odnosno baš plašljiv kad imate enterokolitis i sad koliko ću dugo davati probiotik. Pa dobro, dok traje proliv i to je to. Nekada je potrebno i malo duže davati, sigurno neki 7 do 10. Enterokolitis je, doktore, stomačni virus, povraćanje proliva, upala creva. Okay. Upala creva. Sad najčešće virusne neke geneze, možda budu i bakterijske. I kako se zove, i vi nekad morate dati malo duže probiotik, 7 do 10 dana, nekad i mesec dana, zato što se posle te crevne infekcije poremeti vaša crevna flora i trebate malo da to sve vratite u neku normalu i sa ishranom i sa probioticima. Tako da imaju različite studije koje kažu da probiotici utiču i na razvoj alergijskih bolesti u smislu da sprečavaju razvoj različitih alergijskih ili autoimunih bolesti. Ima sad dosta tih studija. Da. To je definitivno tako. Ali ja bih preporučio prvo i osnovno da probiotike kod beba uzimaju deca koji su rođena carskim rezom, to je prva stvar. Zatim bih preporučio da probiotike uzimaju deca koja kasnije u životu su imala prolive posle primene antibiotika. Oni verovatno imaju nestabilnu floru i njima uvek trebaju probiotici i trebaju i dok piju antibiotik i posle toga. To su takozvane one postantibiotske dijareje. I definitivno bih preporučio probiotike, ali to definitivno u konsultaciji sa alergolozima kod dece koje su atopičari i tu treba izabrati pravi soj. Još jedna stvar, nisu svi probiotici isti, kao što svi ljudi nisu isti, tako ni svi probiotici nisu isti. Drugo, treba obratiti pažnju koji je soj i to ipak treba da se obrate malo lekarima. Mogu ljudi da to uzimaju, to nije problem. Većini slučajeva probiotici nisu toksični i nemaju neke toksične efekte, niti ih možete nešto previše predozirati, ali treba obratiti pažnju koji ćete soj dati i koliko ćete dati. Sve studije kažu da ispod nekoliko milijardi tih koloniformnih unit po toj dozi nije baš preterano efikasno. Tako da tu nekih 3, 4, 5, 6 milijardi je neki minimum koji vi trebate dati po jednoj dozi da bi oni isporili svoj blagotvorni efekt.
Da, sjajno. To možemo sa farmaceutom... Ne bi bilo loše da se to popriča. Neki koje mi preporučujemo kao gastroenterolozi, mi znamo da je taj Lactobacillus GG vrlo bitan kod tih upala creva, da bifidobakterije takođe su vrlo, kako se zove, vrlo blagotvorne i bulardi kao jedna posebna kvasnica, Saccharomyces boulardii je definitivno pokazala povoljne efekte kod tih upala creva. A za neku preventivu, možda kod nas odraslih, doktore, koja je to najbolja vrsta bakterija koju mi možemo... Sad zavisi kakva je vaša flora. Aha. A to je vrlo individualno, to hoću da kažem. Da li vi imate, na primjer, simptome ili nemate simptome nervoznog creva? To nekad zna isto da bude. Da li ste vi intolerantni na nešto ili alergični na nešto, kako se vi hranite uopšte. To je vrlo bitno. Tako da, teško je reći, ovaj soj je najbolji za sve. To ne postoji. To definitivno ne postoji. Morate definitivno da znate zašta hoćete taj soj, imate tu i Lactobacillus plantarum, kažem LGG i tako dalje. Imate dosta tih sojeva i obično su oni dobri za neke stvari. Ali, s druge strane, je vrlo bitno kakav je vaš sastav probiotika. Isto je bitno. Tako da, opet kažem, za ljude, na primjer, koji imaju nervozno crevo, oni imaju dosta nadimanja i tako dalje, za njih je, na primjer, plantarum dobar ili tako nešto. Ali, opet kažem, to je vrlo individualno. Ne možemo baš da generalizujemo potpuno. Da bude opšte sve za svakoga. Taj probiotik, svima će bude dobro sa njim. Nije baš tako. Ok, i to je vrlo važna informacija. To isto kao priča, vi date neki antibiotik za sve, pa nije dobar antibiotik za sve bolesti. To je poenta priče. Jasno, ali ti antibiotici dosta, kao što kažu, stvarno narušavaju... Ozbiljno narušavaju crevnu floru, to da znate. To je baš onako, na primjer, jedan od najčešće propisivanih lekova u pedijatriji uz paracetamol vam je amoksicilin. I amoksicilin onako ozbiljno naruši crevnu floru, pogotovo sad vi ako u startu nemate baš dobru crevnu floru, ako niste bili dojena beba, ako ste se rodili carskim rezom, ako je kasno uvedena nemlečna hrana i tako dalje, vama još dođe neki antibiotik i srubi vam kompletnu crevnu floru i onda vi imate probleme. Tako da, antibiotici da, ali u jasno određenim slučajevima i mislim da je dobro što kod nas antibiotici generalno nisu u slobodnoj prodaji i to je dosta učinjeno, zato što ne samo da oni poremete crevnu floru, pazite, mi smo za vreme korone videli šta je problem, to je rezistencija na različite vrste antibiotika i to će tek biti još veći problem. Znate, vi dajete antibiotike, oni više ne deluju jer su bakterije postale rezistente na to. Tako da i kod dece treba biti stvarno obazriv sa upotrebom antibiotika, ali kažem, jedna od stvari je ta promena crevne flore. I ta treba otprilike nekoliko nedelja, pa čak i nekoliko meseci da se ta crevna flora vrati na normalu. Eto, zato treba tu biti oprezan. Da, i zato roditelji nekako da shvate da nije svaka bolest koju dete ima potrebno da se da antibiotik. U najvećem broju slučajeva u pedijatriji ne. Znači, u pedijatriji je najveći broj virusnih infekcija. Bilo respiratornih, bilo gastrointestinalnih. Znači, pogotovo ako deca idu u kolektiv. I u kolektivu su najčešće virusne infekcije koje neće proći na antibiotik. To je poenta priče. Tako da upotreba antibiotika u tim slučajima definitivno nije pametan izbor. Da, nije ni učinkovita, jer... Apsolutno, pa i pored toga i štetna još. Jasno. I zbog rezistencije, i zbog uticaja na crevnu floru i tako dalje. Jasno. I malo pre kad ste pomenuli carski rez, imamo, doktore, prosto i tu priču i tu praksu u porodilištima da kada ste rekli prosto beba mora da prođe kroz vaginalni kanal da bi pokupila određene bakterije, kada se beba rađa carskim rezom nije ista situacija i možda bi bilo pametno, mislim svakako vrlo pedijatri pita kako je beba rođena, ali imamo i taj zlatni sat, opet što kažete s kože nije isto, ali nemamo tu praksu toliko u porodilištima da beba odmah počne da sisa kod majke, ona tu pokupi. Verujte, to je sad već problem. Prvo problem je broj carskih rezova u zemlji Srbije. O tome da ne pričamo tu. Mi smo mnogo veći procentu u odnosu na zapadnu Evropu. A i taj blizak odnos između majke i deteta je definitivno zavisi od porodilišta do porodilišta. Mislim, sad ja ne želim da generalizujem stvari, ali to jednostavno jeste tako. To je tako, u većini je tako. Sad, i da li tu ima objektivnih i subjektivnih, kako se zove, problema, ima i objektivnih problema. Da li je to moguće izvesti, ali ima i subjektivne priče. Ali definitivno taj neki zlatni sat i taj neki kontakt prvi između majke i deteta je ključna stvar.
I za podoj kasnije i za sve ostalo. Tako da imate taj takozvana baby friendly porodilišta, imate i porodilišta koje nisu baby friendly, ali definitivno mi kao pedijatri definitivno preporučujemo dojenje i ako je moguće prirodan porođaj, zato što, mislim, naravno, ima ti situacije kada to nije moguće. Apsolutno. Naravno, i na to ne treba insistirati, ali ima razloga zašto je to blagotvorno za dete. To je poenta priče. Ok. I malo pre smo pričali o intoleranciji na laktozu i na proteine kravljeg mleka i nekako, doktor, čini mi se, imate i iskustva. Ja ranije, na primjer, kada sam bila mlađa, nisam čula da ljudi puno imaju intoleranciju na laktozu ili na gluten. Nekako su to postale neke novije, da kažem, možda dijagnoze ili prosto mi samo nismo čuli. U stvari, zapravo, možda ih je bilo, ali se danas više o tome priča. Ima svega. Ima dosta razloga za to. Prvo, ta razmena informacija. Danas mnogo više informacija imamo nego nekada. Tako je. Ali je činjenica da se mi danas hranimo potpuno drugačije nego nekada. I to je tačno. Pazite, mislim, vi samo kad uzmete vaše obroke danas i pre 20 godina ili pre 40 godina, to je mnogo različito. Mislim, a da ne pričamo uopšte o toj nekoj epidemiji gojaznosti koja postoji ne samo kod odraslih, to postoji i kod dece. Mislim, ja sam skoro smo pričali i ima ona jedna priča, kad pogledate sliku 70. godina na plaži, bilo gde u SFRJ, da li ćete videti gojaznog čoveka ili gojazno dete? Nećete vidjeti. Ni gojaznog čoveka, ni gojazno dete. Činjenica je da se drugačije živelo, da su ljudi više bili aktivni fizički, da su jeli manje konzervisanih proizvoda. To je isto vrlo bitno. Činjenica je da je bilo možda i manje stresno za neke stvari, jer još jedna stvar morate da shvatite, oni koji su intolerantni na gluten, intolerancija na gluten nema veze sa celijakijom, da znate. Celijakija je jedna potpuno druga bolest. Celijakija je autoimuna bolest. A intolerancija na gluten, isto kao intolerancija na laktozu, vi ne možete samo da varite gluten. Pričemu, vi nekad u životu možda možete da ga varite, pa imate period u životu kad ne možete da ga varite. Tako da intolerancija na gluten je najviše vezana za te funkcionalne abdominalne poremeće, odnosno trbušne poremeće, koje su u stvari vezani za taj sindrom nervnog creva. A celijakija je već nešto potpuno drugo. Celijakija je autoimuna bolest koju pokreće gluten. Zašto? Zato što vaš imunni sistem smatra da je gluten strana stvar i gdje god se nađe u vašem telu, imunni sistem napada taj deo tela. On ga gleda kao da je neki virus ili neka bakterija. I, znači, kod celijakije je doživotna, celijakija se dokazuje nivom antitela, znači, kod intolerancije na gluten, ta antitela za celijakiju su negativna. Tu nema antitela. Ali vama smeta gluten. A koji su to simptomi prvi? Pa, obično ti simptomi, ako govorimo, sad možemo da govorimo o intoleranciji na gluten ili o celijakiji. Kad govorimo o intoleranciji na gluten, intolerancija na gluten obično ide sa neki bolovima u trbuhu, koji su obično spazmotični, znači bude otprilike neki spazmi, grčevi, bude nadimanja dosta, bude prolivastih stolica, pa koje smenjuje posle čvrsta stolica, bude nekad i muka, gađenje i povraćanje i tako dalje. Ali kod celijakije je već malo ozbiljnija priča. Zašto? Zato što celijakija u zavisnosti od uzrasta kome se javi daje različite simptome. Ako se javi kod dece, to su prvenstveno gastrointestinalni simptomi. Ako se javi kod odraslih, to su potpuno simptomi koji nemaju vezane za digestivni trakt. Znači, pazite, jedan od simptoma celijakije mogu da budu migrene samo, koje ne možete da lečite. Jedan od simptoma celijakije je porast jetrenih enzima za koji ne znate zašto su porasli. Jedan od znakova celijakije možda bude anemija koja ne reaguje na preparate gvožđa. Jedan od znakova, odnosno simptoma celijakije možda bude infertilitet. I ljudi urade antitijela, imaju visoka antitijela, imaju celijakiju, kad krenu na bezglutensku hranu nemaju problema sa začećem. To je jedna vrlo heterogena, odnosno jedno oboljenje koje ima vrlo jednu heterogenu kliničku sliku. Tako da, celijakiju ne treba mešati sa intolerancijom na gluten. Intolerancija na gluten nema ništa od ovoga. Intolerancija na gluten je jedan funkcionalni poremećaj. Vi ne jedete gluten i to je okej. Ali antitijela kod intolerancije na gluten su uvek negativna. Vaš imunni sistem ne napada vas zbog glutena, vi samo ne možete da varite gluten. A kod celijakije vi imate autoimunu bolest. To je autoimuna bolest koja se rešava striktnom dijetom bezglutenskom. To je poenta priče. Tako da, kod dece, na primjer, jedan od znakova celijakije možda bude nenapredovanje, opet se vraćamo na to nenapredovanje, nizak rast,
nenapredovanje u telesnoj masi, pothranjenost, kažem, anemija koja ne reaguje na preparate gvožđa, porast serumskih transaminaza, naravno bolovi u trbuhu, hronična dijareja i tako dalje. Hronična dijareja podrazumeva dijareju koja traje duže od 2 nedelje u kontinuitetu. To je bitno. Znači, nije bitno da li vi imate 2 dana proliv, pa 2 dana, 3 dana normalnu stolicu, pa opet 1 dan proliv, pa 3-4 dana normalnu stolicu, to nije hronična dijareja. Okay. Vi imate dijareju, znači vodenaste stolice u kontinuitetu svaki dan duže od 2 nedelje. To je već razlog da posetite gastroenterologa. To je već definitivno razlog. Razlog da posetite gastroenterologa dete koje ne napreduje, koji ima nizak rast, koji će posetiti verovatno i endokrinologa, ali će on poslati i kod gastroenterologa. Onda anemije koje ne reaguju na preparate gvožđa će videti hematologa, ali će posetiti opet i gastroenterologa. Tako da ima tu dosta saradnje među nama uvezanih, zato što klinička slika nije baš od uvek totalno jasna, to hoću da kažem. Da, i sad kada ste rekli, ima tu nekako, doktore, malo i ta psihološka strana i strana podrške, na primjer, ukoliko porodice 3-4 dece. Da. I, na primjer, 4. dete se ustanovi da ima celijakiju. Da, to je vrlo problematično. Vrlo problematično se ustanoviće organizacije života u toj porodici. Da. I mi vrlo često, ja za sve pacijente koji su novo dijagnostikovani, im dajem i brojeve udruženja za celijakiju srpskog, koji je odlično, koji stvarno odlično radi, gde možete prvo da shvatite da vi niste jedini na svetu. To je prva stvar. Da shvatite da ima još mnogo ljudi koji imaju slične probleme kao vi. Drugo, da neke praktične životne stvari u toj komunikaciji sa drugim ljudima možete da razmenite i da vidite šta ćete da radite. Zato što vi kad imate jedno dete sa celijakijom, vi ne možete u istom posuđu da spremate hranu za to dete i za drugu decu koja nisu na bezglutenskoj hrani. Zato što postoji nešto zove kontaminacija. I onda vrlo često roditelji, kad imaju, na primjer, dete sa celijakijom, svi pređu na bezglutensku hranu. Da. Iz praktičnih razloga, što i ne mora da bude loše, generalno. Ali hoću da vam kažem, imate dosta tu organizacije čitave te priče, šta ćete da radite, kako će ta deca, šta će da jedu u vrtiću, šta će da jedu u kolektivu, šta će da jedu u školi, šta će da jedu kad odu na rekreativnu nastavu i tako dalje. Ali to se mora striktno voditi računa, zato što onaj ko ima celijakiju mora, njegovo zdravlje zavisi od toga kako će držati tu dijetu. Ako drži dijetu kako treba, on će biti najzdraviji čovjek na svetu. Tu nema greške nikakve. Okay. Ali mora se držati dijete kako treba, a mi znamo da li oni krše ili ne preko tih nivoa antitela. Vi kad krenete da jedete gluten, vama antitela kreću da skaču. Okay. I mi faktički, zato tu decu i kontrolišemo, naravno, kontrolišemo ih fizikalnim pregledom, kontrolišemo telesnu masu, laboratoriju, ali uvek kontrolišemo i te nalaze antitela koji nam kažu da li su oni jeli gluten. Aha, da, sve, znači u tom slučaju vrlo lako proverljivo. Možemo, imamo neke objektivne parametre kako to možemo da radimo. Da, baš nezgodno, doktore, sad iz ugla nekako majke i roditelja, opet to su deca, treba objasniti da ne može ako drugo dete nešto jede, zašto ne može, tako da ima tu više te organizacije. Ima tu dosta, nekad morati psihološka podrška je bitna, podrška nutricioniste, ima tu dosta faktora koje treba da se susretnu da bi to sve funkcionisalo kako treba, znate, i sad zavisi od uzrasta deteta, nekom, znate, tinejdžer možda će to shvatiti, ali dete od 5-6 godina, zašto ja ne mogu da jedem što jedu moji drugari kad odem na rođendan ili u vrtić ili tako nešto, to je sad stvarno ozbiljna priča, tako da to zahteva ne nas toliko kao gastroenterologi, mi smo tu da napravimo dijagnozu, ali definitivno ima dosta tih profesija drugih koje treba da pomognu porodici da kroz taj izazov prođu, jer to je definitivno jedan ozbiljan izazov. Upravo to, i ovo što kažete nekako kada se svi uključimo, ali ja verujem, to jeste organizacija i jeste teško i sigurno da roditelji budu očajni i treba da prođe period jedan vremenski, tako je, prilagođavanja, ali kada mi imamo taj cilj, a zdravlje deteta je svima nama prvo i primarno. Još, s druge strane, danas ima mnogo više tih bezglutenskih proizvoda nego nekada. Mnogo ih više, ta ponuda je mnogo veća, tako da i drugo, postoji ta obaveza u deklaraciji da se piše da li sadržavaju gluten ili ne sadržavaju, znači to je sve malo drugačije. Jeste izazovnije, ali morate priznati i u nekim segmentima možda malo i lakše roditeljima da se snađu u čitavom tom haosu ali generalno kažem, imamo to jedno udruženje za celijakiju, ima tu ljudi koji odlično rade svoj posao, koji daju pravu podršku i prave informacije za roditelje i njihovu decu.
Da, to je stvarno sjajno. Malo pre kada ste pričali, uglavnom se žale na bol u stomaku i tako dalje. Uglavnom imamo dečicu koja tako znaju da kažu boli me stomak. Ili možda ne žele da idu u vrtić pa kažu boli me stomak. To su ti takozvani funkcionalni bolovi i to su najčešći. I oni su stvarno najčešći zato što oni nisu baš intenzivni. Da, kako da znamo kada da im verujemo? Opet se sad vraćamo na onu priču kao i kod beba, da li imamo neke alarmne znakove ili simptome koji ukazuju da je tu nešto drugo, a nije funkcionalno, znači nešto ozbiljno. A alarmni znaci su bolovi koji su vrlo intenzivni, koji nisu tipu grčeva, nego koji traju par sati. Bolovi koji su praćeni povraćanjem, bolovi koji su praćeni krvavim stolicama, bolovi koji vas bude noću iz sna. Znači, ne mogu ja da zaspim pa se prevrćem ili se rano probudim, nego, pazite, dete spava i probudi ga bol u trbuhu. To je već stvar o kojoj treba razmišljati malo ozbiljnije i potražiti stručnu pomoć. Jer to su neke stvari, ne tipa, neću da idem u vrtić, pa me malo nešto boli 2-3 minuta i sad mi, uvijek pitate roditelji, dobro, a da li ti bolovi njega ometaju u igri? Ili nju? Da li ometaju? Da li ometaju u vrtiću? Da li kad se zaigra sa nekom decom drugom, da li prekida igru, pa počne da se žali na te bolove? Uvijek pitate kakva je stolica, jer pazite, najčešći uzrok tih bolova ili su neki spazmi ili neka obstipacija u osnovi čitave te priče. Tako da uvek treba biti malo obazriv. Nekad deca znaju i da manipulišu. Kad vide da će da dobiju nešto ako kažu da je bolov ili da ne idu negde, ne žele da idu, oni će to stalno pominjati. S druge strane, možda deca u tom predškolskom uzrastu ne bi trebalo non-stop zapitkivati, jel te boli stomak. Zato što ako ga pitaš, da li te boli stomak, ćeš da, boli me stomak. Da, razumem. Jer dobit ću ono što sam prošlo, tako je. Tačno. Tako da ja često kažem roditeljima, a da li vi pitate ili vam oni sami kažu? I to je isto vrlo bitno. Da razgraničite da li je nešto ozbiljno ili ne baš preterano ozbiljno. Sva sreća u tih, sigurno preko 90% slučajeva je to funkcionalni abdominalni bol koji prođe sam od sebe, koji možda bude posledica ili nekog skorašnje neke infekcije, pa se javi disbioza u crevima, ili nešto dete ne može posle te infekcije baš da vari, na primjer, mleko i mlečne proizvode, pa imate neke malo nadimanja i bolove. Ili to bude kod veće dece često ti bolovi budu posledica i, na primjer, mi imamo dosta to da znati helikobakter infekcije u crevima, prvenstveno odnosno u želucu. Tako da, budi tu i ozbiljnih tih problema, ali kažem, kod dece tog nekog preškolskog ili tog školskog uzrasta najčešće to bude funkcionalni abdominalni bol, koji nema neku organsku osnovu, eto. I moram da vas pitam, sad malo pre smo pomenuli i stomačni virus, neću još puno da vas zadržava, doktor, još 2-3 pitanja i puštam vas. Kada dođe do tog stomačnog virusa, uglavnom kad dođemo u apoteku, oni nam kažu, to je ranije bio onaj Orosal, ja se sećam kad sam bila dete, bolje me ubi nego da uzmem Orosal na kašičicu. Dete koje povraća, još treba da ga naterate da pije nešto što nema baš preterano prijatan ukus. Sećam se ti, kesica sad ima neki ukus banane, jagode i tako. To je sve malo se promenilo, imate dosta. Da li to treba da radimo ili ne? Pa, pazite, sad zavisi šta je dominantan simptom, odnosno znak bolesti. Ako kreće povraćanje, i ako dete ne možete zaustaviti povraćanje, kako ćete naterati da pije nešto bilo šta? To malo teško. Gutlja i vode uzmu odmah. Jeste. Kod tog povraćanja, ako nije baš intenzivno, možete malo gutlja pa jedno 5-10 minuta pauze, pa opet gutlja, da probate da postepeno rehidrirate dete. Ako je dominantan taj neki znak proliv, onda definitivno treba rehidrirati što više dete. A ako ne može Orosal, kažem, ti neki suplementi kao elektroliti, može neka i supica iz kesice, to isto, jer ima dosta natrijuma, vi gubite natrijum i hlorid često stolicom, to da znate. Tako da natrijuma, te slane supice su skroz okej. Amerikanci kažu da kod tih nekih enterokolitisa, odnosno tih stomačnih virusa, nekad i razblažen sok od jabuke, pola sa vodom, može da pomogne u tom prvom naletu za rehidraciju, pre nego što vi dođete kod doktora, pa pomalo da pijucka da ne dehidrira dete, mada sam sok od jabuke će izazvati dodatan proliv, zato što ima glukozu ili šećer koji vuče vodu sa sobom, da znate. Ali tako razblažen pola može pomalo da se gucka, ako već neće dete da pije te neke rastvore za elektrolite.
Ali generalno tu je u stvari ključna rehidracija, jer to je glavni problem kod tih stomačnih virusa da bebe dehidriraju, odnosno da deca dehidriraju. Jer deca pre dehidriraju nego odrasle osobe. To je u stvari glavni problem. I tu nema potrebe da dajete antibiotike, to definitivno. Ima smisla da date probiotike, ima smisla, i to čak i pošto proliv nestane, a obično taj enterokolitis, odnosno taj stomačni virus počinje, na primjer rotavirus koji je nekako najčešći, jedan dan povraćam, sutra dan dobijem temperaturu, treći dan dobijem proliv. Aha, tim redosledom. To je redosled. Kada povraća, već kreće temperatura, proliv i tako dalje. Sva sreća imamo i vakcinu, i to je odlično, i tu treba definitivno preporučiti vakcinisanje dece. Ali to je, doktore, za bebe do 6 meseci, je li tako? Jel ima neke učinkovitosti posle 6. meseca? Pa nema baš nekog, zato što u stvari to je najvulnerabilniji period, kada najpre možete da dehidrirate. To je vakcina koja se pije. Koja se pije. Ali, hoću da kažem, mi smo imali, evo, skoro, pa možda mesec dana, dete koje je zbog rotavirusa završilo na intenzivnoj nezi. Znači, završilo je na intenzivnoj nezi zbog običnog rotavirusa, jer je ozbiljno dehidrirano dete. Da, gadan virus. Vaš gadan. Tako da, pogotovo ga ima u kolektivima, da znate. Da. Ili čak beba možda ne ide, ali stariji brat ili starija sestra donesu iz vrtića i to je tako. Tako da, tu treba definitivno probati da rehidrate dete koliko god možete. Kažem, ili neka supica, ako neće one rastvore za elektrolite, mada kažem, imate sad rastvore za elektrolite koji su poprilično palatabilni, odnosno možete da ih onako pijete, nisu baš toliko gadni. Ili kažem, ako je to neka blaža dehidracija, dete stvarno neće ništa, dajte neki razloženi sok od jabuke, pomalo gutlje, čisto da uzme nešto tečnosti. Ranije su bili, doktor, neki savjeti za Coca-Colu. Pa dobro, ali pazite, Coca-Cola. Jeste čuli za to? Pa jeste, bilo je to. Ja kad sam bila dete. Ili u vojsci isto su davali Coca-Colu kada imate proliv, vamo tamo. Coca-Cola ima dosta kofeina, to je dobro. Oni kažu kod povraćanja nešto dete uvek dajte malo Coca-Cole, to tako, ali... Definitivno nema smisla. Okej. U današnje vreme to više nema smisla zato što stvarno imate toliko drugih kvalitetnih proizvoda od Coca-Cola, tako da, ali Coca-Cola ima dosta i kofeina, ima dosta i stabilizatora, i emulgatora i tako dalje, tako da ne bih je definitivno. Dobro rešenje. A kažete mi za Kandidu u stolici, to se roditelji muče, to sam zaboravila da vas pitam još na početku i sad sam se setila. Da, Kandida u stolici, to je velika muka. I slatkiši, i šta raditi? Pazite, Kandida je normalan stanovnik crevne flore, to da znate. Znači, Kandida je normalan stanovnik našeg creva. Tako da, samu Kandidu u stolici, kada vi nađete, kao takvu ne lečimo. Jedan profesor stariji, koji moj učitelj je rekao, nemoj lečiti jer nalaz leči dete. Nalaz, ako ti je dete klinički dobro, ništa ne znači. I vrlo često roditelji na svoju ruku urade neke analize i onda dobiju neke nalaze i ne znaju šta će da rade sa njima. To je poenta priče, razumete? Tako da, sama Kandida u stolici kao takva se ne leči. Kandida kao zapaljenje creva mora da imate već onako u stolici se vide te neke micele beličaste kandide. Drugo, mi definitivno lečimo kandidijazu kada imamo kandidijazu i jednjaka i želuca i onda pretpostavljamo da je čitav digestivni trakt zahvaćen kandidijazom i onda tu dajete ozbiljne lekove, to su ozbiljno toksični lekovi koje morate da date, ali sama Kandida u stolici kod deci koji nemaju nikakve simptome se ne leči. Sad dolazimo do činjenice šta ćemo da radimo kad deca imaju simptome, a imaju Kandidu u stolici. A koji su to simptomi? Obično imate neke bolove, nadutosti ili tako dalje. Sad se postavlja pitanje da li je ta Kandida uzrok ili ta deca imaju funkcionalni abdominalni bol koji nema nikakve veze sa Kandidom. Tu se sad, vrlo često mi povezujemo nešto što možda nema uzročno-posledičnu vezu. To hoću da vam kažem. Pogotovo ako je dete intolerantno na neku hranu, pa još krenu sa tom nekom pričom. Dete je inače izbirljivo, intolerantno, pa ima Kandidu u stolici, pa ga još stavim na neku dodatnu dijetu, bez prostih šećera, bez tih slatkiša i tako dalje. Ali hoću da vam kažem, samu Kandidu u stolici mi ne lečimo, ja ne savjetujem. Možete samo dati neku malo veću doze probiotika da biste suprimirali te saprofite koji se tu nalaze. I generalno to ima smisla, ali povezivati Kandidu sa tim nekim funkcionalnim abdominalnim bolom nema nekog naučnog osnova, nema nekog naučnog opravdanja.
Ako dete ima one alarmne znakove i simptome o kojima smo malo pre pričali, to je već druga priča. Okay. To je već druga priča. Ali to nećete lečiti zbog kandide, nego ćete lečiti zbog tih simptoma i znakova, radite neku dalju diagnostiku. A izuzetak šećera? Pa da, ali mislim, koliko dugo, kojih, ajde, proste šećere, koliko ćete? Hoćete 6 nedelja, hoćete 8 nedelja, hoćete 3 meseca. I šta sad ako kandida ne padne u stolici, odnosno taj broj kolonije, da ste nešto uradili? Ja lično ne mislim da kandidu treba lečiti, to je poenta priče. Možda se neće neki ljudi složiti sa mnom, to je okej, i to je potpuno okej. Ali ja lično ne mislim da kandidu ne treba lečiti. Kandida, na primjer, samo kad je invazivna kandidijaza, kad kažem imate zahvaćenost i usne duplje, jednjaka i želuca, onda definitivno treba lečiti i to je već ozbiljna priča. To već morate lečiti, kažem, ozbiljnim lekovima koji nisu ni malo naivni, uopšte. Ok, sve jasno. I ovako pred kraj samo pričali smo nekako i o toj hrani i pominjali smo da li ima, doktore, ta neka hrana koju stvarno bi trebalo izbjegavati iz vašeg ugla dečjeg gastroenterologa za decu ili neka hrana koju bi trebalo, kao što ste rekli, masti, pogotovo pre 2 godine, neku hranu koju bi trebalo stvarno povećati kod dece? Pazite, naša deca ne jedu dovoljno voća i povrća, to je prva stvar, to da znate. To je vrlo bitna stvar, to je vrlo bitna stvar. Zašto? Sa stanovišta rasta i razvoja, sa stanovišta vi voćem i povrćem unosite prebiotike za opet dobre probiotike i tako dalje. Problem čitavog sveta i zadnjih 20, možda 30 godina je činjenica da je nama hrana postala onako procesuirana. I vi ne možete skoro da nađete hranu koja nije fabrički procesuirana. I u ovom haosu svega što je nama faktički ponuđeno, vrlo je teško izaći iz te neke, odnosno prvenstveno naći neku hranu koja nema te konzervanse i tako dalje. Da ne pričamo, na zapadu toliko ima genetski modifikovane hrane, da je to strašno. I ja lično mislim, to je moje lično mišljenje, da porast tih autoimunih bolesti i kod dece i kod odraslih je u velikoj meri, pogotovo u digestivnom traktu, posledica hrane, koja je takva kakva jeste. Šta treba izbjegavati? Treba izbjegavati sve što ima konzervanse, znate, ono je što piše i tako dalje. Ako već piju sokove, da piju ceđene sokove, da piju što više vode, to je poenta priče. S druge strane, i kada jedu voće i povrće, to je, znate, jedna jabuka koju ćete vi da vidite u prodavnici, se prska 30 puta da bi izgledala onako ko što izgleda. Znači, 30 puta, zato što ona neće izgledati tako ako se ne prska toliko puta. Znači, morate shvatiti da je to svuda oko nas. I da u čitavoj toj priči morate da probate da se nađete način kako da deci obezbedite hranu koja je manje fabrički procesuirana. Da li je tako što ćete vi da znate nekoga ko to radi ili ćete vi posaditi nešto, to je već vaša stvar. S drugo, meso, znate isto da kako se tretira, tako da i tu je isto vrlo bitno, ali za decu je prvo bitno da je hrana raznovrsna i bitno da je kvalitetna. To je bitno, znači raznovrsna i kvalitetna. Sve konzervanse treba izbjegavati, što više to bolje. Vi znate da se meso danas tretira velikom količinom antibiotika. Zašto? Zato što su ti životinje u kolektivima. One žive u kolektivima i tu se vrlo brzo mikroorganizmi šire i zato njima preventivno daju antibiotike. Tako da, nemam neki čarobni štapić. Znam, nema niko od nas, nažalost. Nema niko od nas. Samo morate mnogo da čitate, morate mnogo da se obrazujete i morate mnogo da pazite šta ćete vašoj deci da dajete. Jer nije sve jedno šta jedemo. To u današnjem svetu je možda i značajnije nego nekada pre 30 ili 40 godina. Vrlo je bitno šta jedemo, koju hranu jedemo, kako je ta hrana spremljena, odnosno kako je ta hrana prvo došla do vas, prvo kako ćete je spremiti i koja će to biti vrsta hrane. A opet kažem, doćemo i do fizičke aktivnosti dece, danas su ona mnogo neaktivnija nego nekada. Vraćamo se na početak, skroz priče. To je poenta priče. Tako je. One su mnogo fizički, svi igraju i neke igrice ili su na telefonima ili su ispred tableta ili su ispred televizora. Što je sve okej, danas su informacije dostupne, ogromna je količina informacije, samo je pitanje šta ćete vi uraditi sa tim informacijama. U bilo kom smislu.
kako ćete ih isfiltrirati i šta ćete i vi izvući iz tih informacija. Tako da, ja preporučujem definitivno da se deci spremaju užine, da deca manje kupuju užine, a više spremiti, jer vi znate šta će vaše dete pojesti kad spremite, da piju više vodu, da ne piju sokove, jer to je problem ne samo, kažem, i zbog gojaznosti, i zbog svega živog, toga danas ima mnogo, i fizička aktivnost. Fizička aktivnost, odnosno ta neka motorička aktivnost definitivno ima smisla. Da, apsolutno ste sve u pravu i mi roditelji isto toliko smo, pa i vi kao roditelji stalno u toj nekoj nedoumici šta dati, šta je dobro. Što kažete jabuke, suprug kad je na pijaci, ja kažem nađi neku bakicu, neke krđave, najružnije. On kaže nema krđavih i ružnih, sve su lepe. Sve su lepe i sve su kao sa reklame. Kao oni snežane iz jednog potoljaka. Naravno, sve su kao sa reklame. I sad kako ćete vi da radite? S druge strane, možda dete ništa da vam ne jede. To je poenta priče. Tako da vi u stvari nema univerzalnog leka, niti ima univerzalnog pravila. Vi morate da sami vidite kako ćete u toj priči da se snađete. Da li ćete naći nekoga, da li imate poverenje u nekoga od koga kupujete tako nešto. Da, to isto mali proizvođači. Koji proizvođači. Danas je to postalo vrlo ozbiljna priča. Kako ne? I danas ljudi znaju da cene kvalitetnu stvar. I vi, kad imate nekoga proizvođača koji ima proverenu dobru stvar, taj raspad. To da znate. Zato što ljudi danas su počeli da cene te stvari, zato što vide da kada ne pazite šta jedete, to dugoročno ostavlja posledice na zdravlje. Ne samo kod deci, kod odraslih definitivno. Da, i sada kada kažete čovjek danas, ajde da kažem i možda smo platežno sposobniji nego pre, ali vi nemate, doktore, šta da kupite. Tačno. Vi imate kakva je vaša ponuda? Kakva je ponuda? Šta da kupim? Tačno. Kakva je ponuda koju vi imate? I tu morate da se ozbiljno informišete šta ćete i gde ćete da kupite. Ili možete idete na varijantu, meni ovo lakše, nemam vremena i fabu. Sve to okej, ali to sve nešto dolaze na naplatu u nekom trenutku života. Da li sad, da li za 5, za 10, 20 godina, vidjet ćemo. Ali to je već, u stvari, mi moramo da živimo sa posledicama naših odluka. Eto, to je poenta priče. Da, i definitivno kažete, kada pričam sa prijateljima, ali veruješ u slučajnosti, ne veruješ, ali tako u šta god da veruješ. Ja kažem, ja mislim da nam je 90% života u posledice naših odluka, tako da, to je apsolutno tako. I to kad dovoljno dugo živite, onda već vidite da to u stvari sve tako. To je tako. Jeste. I za kraj jedno pitanje koje nije vezano za ovo što smo danas pričali, ako bi ja s vama mogla da pričam 3 dana i pitala bih vas još mnogo toga, ali negde kao držim fige ovako iza da ćete opet da nam dođete. Pa dobro, biće prilike. Pa ću da vas pitam da nam preporučite neku knjigu koja naravno nije stručna literature, nešto što je ostavilo utisak na vas, da li uopšte stižete da čitate... Pa, pazite, morate nešto da pročitate, samo da to nije struka. To je poenta priče. Pazite, danas je već onako malo ljudi su zaboravili knjige, sve se to na internetu čita ili imate internet izdanje ili tako nešto, tako da ovo, kad sam malo na odmoru ili sa porodicom, definitivno, ili taj neki produženi vikend, ako napravite neku varijantu, to definitivno ima smisla. Pa ne znam, u zadnje vreme, odnosno u posljednje vreme sam možda čitao onog Ildefonso Falcones, onoga princeza, odlične su, i prva i druga, super, definitivno za svaku preporuku. Opet kažem vam, teško je da nađete vremena, ali morate da nađete vremena, zbog svoje psihe morate da nađete vremena za takve stvari. I vrlo je bitno, ja to često pričam i onako već postajem i sebi i drugima dosadan, vrlo je bitno na što trošite vaše vreme. I to shvatite sa godinama da je vreme jedan resurs koji se nikada ga nećete imati više nego ćete ga uvek imati ćete ga manje. I onda morate da znate zašto trošite vaše vreme. I pametno trošite vaše vreme. Eto, to je poenta priče. Na neke vama bitne stvari. To bi, na primjer, bio neki moj savjet. Pa ako je to čitanje, definitivno čitanje. Da. Mislim da niste mogli bolje da poentirate cijelu priču. Pa da, ali pazite, to je smisao života. Na što ćete vi trošiti vaše vreme? To je poenta priče. I radite ono što volite i bavite se sa ljudima koje volite i ljudi koji su vam bitni, u koje ćete da uložite vreme. Eto, to je poenta priče. Novca ćete imati nekad više, nekad manje, to je relativan pojam, ali vremena nikad nećete imati više. Uvek ćete ga imati manje. Da, i onda kroz takav odnos prema životu, deca vide
taj odnos prema životu. Pa tako bi trebalo, znate, samo što na decu ne učite ćete samo vi, utiču i mnogi drugi, tako da, ali dobro. Tako je, upravo ste, ali nekako da se uzdamo u tu bazu. Naravno, pa to je osnova, znači to je osnova, to vi stalno morate da pričate, što bi rekli da vam otupi jezik dok pričate i opet da pričate i kad otupim da nastavite da pričate. Mnogo i neizmerno hvala što ste bili danas ovde sa nama. Toliko ste sjajan govornik, ja sam par puta pomislila da je stvarno, bi volila da sam vaš student, ja koja nemam veze sa medicinom. Pa dobro, baš mi je drago. Ja se trudim da to bude što jednostavnije, zato što kad date prave ljudima informacije na pravi način, onda bude manje problema, eto to hoću da kažem. Jer poenta je da ljudi koji dođu kod nas shvate šta je problem i kako mogu da ga reše. Eto, to je u stvari ključna stvar. Sad vi da pričate nekim stručnim jezikom, morate nekada, ali da se potrudite da to sve bude onako što je jednostavnije. I još jedna stvar, i to je velika stvar koja je u današnje vreme kod nas možda zaboravljena, najstručniji ljudi pričaju najjednostavnijim rečnikom. I to je velika stvar. Ne morate da budete nerazumljivi da biste bili stručni. Eto, to hoću da kažem. Možete da budete vrlo razumljivi i da budete stručni. To je po meni veliki plus. Eto, odnosno, nešto čemu mi treba da težimo. Eto, to ste upravo, ali mislim da je to talenat, mislim da je to umeće, jer znate, imamo velike naše stručnjake koji ne umeju da svoje znanje pretoče u reči. Ali ima tu i vežbe. Morate malo da vežbate. Morate malo da vežbate, eto to je poenta. Pričamo, vežbamo i gledamo na što trošimo vreme. Hvala vam još jednom neizmerno. Dragi naši gledalci i slušalci, hvala vama takođe mnogo na pažnji. Meni je bilo sjajno sa doktorom Ivanom, toliko važnih informacija za svakog roditelja, za svakog budućeg roditelja, ne znam, stvarno ovakve naše lekare da dižemo u nebesa. Hvala vam još jednom, do sledeće epizode, pozdrav, kao uvek, i srce.